Idemo u Rašku, kupimo i tako se snabdevamo. Kako nije? Treba da idem ja bolesna, hitna mi dolazila u kući. Kako nije teško? Mnogo teško. A, teško ide. Oni sad planiraju od septembra meseca da napadaju prodavnice, da napadaju ovamo i ljude možda u džepu kad vide da ima dinara i ono i ovo. Ništa na bolje, sve na gore. Za mene i za moj zaključak. Veliki sam ljubimac ja Vučića, ali nešto gubim poverenje, nešto se dešava, ono što ne zna se dešava. Teško se promenilo, ništa se nije promenilo. Za mene ništa. Ovaj dinar stalo na mrtvu tačku, niko više ne pominje razgovore. Pa šta da vam kažem, teško je. Teško je jer moramo da idemo u Rašku da bi podigli novac. Nema hrane, nema. Nije dobro, nije. Čekamo da se reši ovo pitanje. Generalno, dosta toga se promenilo. Situacija je jako loša. Platni promet je ukinut. Za dinar je jako teško. Stariji ljudi su ugroženi. Oni koji prvenstveno moraju da idu za Rašku ili na Brnjak da podignu taj novac. Ko tim ljudima podiže novac, ja to ne znam. I tako, ne znam šta vam kažem. Ništa pozitivno ne mogu da vam kažem.